imamo džem od šipurka, imamo sok od šipurka, imamo džem od šljiva, imamo slatko od kupina, imamo džem od kupina. To su sve naši proizvodi. Imamo plantažni šipurak, hektari 20 ari, imamo šljivu 50 ari, imamo kupinu 25 ari. Šipurak plantažni, to nije nešto što je uobičajeno. Tako je. Kada ste podigli taj zasad i kakva je to neka posebna vrsta? Pre 9 i pre 8 godina imamo dve sorte plantažnog šipurka. Imamo Schmidt Ideal, to je sorta bez bodlje ili sa redukovim bodljama. I imamo još jednu sortu Palmerijana koja ima bodlje. I sada ovako, jel mogu da se nađu te sadnice na slobodnom tržištu ili kako? Može. Ja sam to nabavio, ako treba da kažemo. Dakle, kažite kako ne. Iz Ade, od Mađara Nandor Bora, pre 9 godina i 8 godina. I sad kakva je ta plantaža? Teško, jer ona traži neku dodatnu zaštitu, prihranu? Kako je ogajiti šipak? Šipak je veoma lako gajiti. On je najisplatljiviji proizvod. Bolji je od šljive i bolji je od kupine. Ja vidim šipak, ali ovaj divlji svugde pored puta i niko to ne dira, ne bere, propada tako, a zdravije, nema nikakvih bolesti na njemu da se primeti, da izgleda da je sav... To je tačno. Sve manje ima berača. I ja imam sve manje berača. Kad sam počinjao pre 8-9 godina, ja sam imao 10-20 berača, a sad sam ostao sa 3-4 berača. Nema berače dovoljno. Sad recite mi malo da vas pitam i za tu tehnologiju proizvodnje, koliko on može da rodi po aru, po hektaru, kako se meri, po biljci? Pa može 3 kg po biljci da rodi, može i 5 kg. Meni baš tako ne rađa, ali sve zavisi od agrotehnike. Trebalo bi bolje da se obavlja potpuno agrotehnika. Ja ga baš najbolje ne obrađujem. Ja ga samo kosim i režem i naravno posle berem. Naravno, đubrivo azotno bacam 3 kg po aru i to je sve od agrotehnike. Sada da pređemo na ove proizvode, da vas pitam koliko treba kilograma šipka da se napravi ova jedna tegla, da li je to od 750 grama ili kilogram? Treba 600 grama šipka za jednu teglu džema. A pravimo kašu baloni od po 5 kg, treba nam 3 kg šipka za 5 kg kaše. I ko to radi? Koliko ljudi? Je li komplikovano? Tu je, koliko ja znam, problem one dlačice. Vi, baba i još poneko. I još sin. Znači porodični sin je glavni voćar. A mi smo, eto, kao vidite, stariji ljudi. Ali borimo se, ne damo se, radimo koliko možemo. Bravo za vas. I koliko ovih tegli, recimo, evo kada je baš džem u pitanju, proizvedete godišnje? Pa, mi smo počeli to da radimo od prošle godine. Prošle godine smo proizveli 300. Sad je plan bio od 500 do 700. Međutim, imali smo koronu od 26. septembra do 10. oktobra, tako da nas ovo melo mesec dana nismo radili. I to je, znači, to će uticati na smanjenu količinu proizvoda. I sad šta se više traži? Ljudi više hoće džem ili sok ili ovaj svež šipak? Da vam kažem iskreno, mi ovde kašu nismo doneli, ali kaša se najviše traži, ona kaša od šipurka. To je balon, prodajemo na 600 dinara. Od tog balona može 5 kg ovakvog džema, 5 tegli da se pripremi. To je velika ušteda, ali nama, mi uložimo negde oko 300 dinara, ko je šipak, ko je balon, to je negde oko 300 dinara, imamo dinar na dinar i dosta nam je. Zadovoljni ste s time. Pa bravo za vas. I da li to znači da onda vaše domaćinstvo može da živi i da se razvija od ovoga posla? Pa može, postepeno, ne možemo to sve odjednom, ali ide tako, ne može da kukamo, borimo se, radimo. Ako radimo, imat ćemo. Ako ne radimo, nema.